Tomislav Naunović je poslovođa gradilišta ovde na stadionu Omladine. Mi Piroćanci, vi to dobro znate, ovo je naš emotivni, da tako kažem, sportski objekat gde je bilo mnogo predivnih događaja i mi sa nestrpljenjem očekujemo završetak. Što se tiče građevinskih radova, u kojoj ste fazi, šta je do sada urađeno i možemo kažem u procentima dok smo stigli? Sam objekat je podeljen u dve etape. Po meni je podeljen u dve etape, pričam u dve jer su posebno tereni, posebno su prateći objekti gde su svlačionice, ima par lokala, ima bife i sve prateće što treba sudije delegata. Što se tiče samih tribina i terena, to je odrađeno 90%. Tu samo nedostaje montiranje stolica koje su već nabavljene, treba samo da stignu, da su šrafe i tartan pod da se odradi, čeka se samo, jeste da je sad vreme lepo, ali pre toga nije, dok se tlo ne zagreje na određenu temperaturu, ne može da se radi. Znači, to će da bude ubrzo bi trebalo i to može da kažemo da može relativno brzo da se završi. Što se tiče samog objekta, pratećih prostorija, da ih nazovemo, tu je završeno grubi građevinski radovi, sad je pristupljeno postavljanju keramike, podova, iza praznika se kreće se sa gletovanjem, krećenjem, unutrašnjim uređenjem, spoljnim. Izvođači vodovode i kanalizacije rade, to je druga firma, ne radi Tigar Inkon, a ove poslove radi Tigar Inkon i ide tempo, pokriven je objekat. Jeste da se ne vidi sa strana, ali je takav objekat gde se ne vidi krov, to je sve u potpunosti pokriveno, znači sad ide malterisanje i uređenje. 30 stepeni i više, koje meri vam to sad malo predstavlja problem? Pa ne predstavlja problem jer unutrašnji radovi, pošto je objekat dovoljno izoliran, nema tu nikakvih vremenske prilike tu ne utiču mnogo. Možda malo, koristit ćemo malo vreme, najavljuju malo niže temperature za spoljno malterisanje, tako da znači da nije problem vremenski uslovi, čak i odgovaraju. Vidim stubovi su postavljeni, pola njih je ožičano, kad kažemo ožičano mislimo na kablove koji su postavljeni za rasvetu. Zbog praznika, iza praznika ćemo to da završimo, reflektore i ovo da postavimo, jer samim tim objekat jeste obezbeđen, ali ima tu i drugi detalje. Teško je praviti prognoze u Srbiji, bilo o čemu, ali ću da vas pitam, ima li šanse do kraja juna da bude ovo sve gotovo? Pa, ja se nadam da sve to bude gotovo. Možda malo uređenje ispred behutom ploče, jer tu idu behutom ploče, ide deo betona, tako da taj deo ide. I nadam se da će to brzo da bude. Tomislave, hvala. Jer su ostali samo manji deo poslova, gro poslova, grubi građevinskih su izvedeni.